čujem. Da, ako je nešto hitno, Anđelka, govori brzo sam. Jeste, hitno je. Čekaj da ti kažem. Samo da te pitam u stvari. Da li si ti igrao neku nagradnu igru? Molim? Da li si igrao neku nagradnu igru? Ne. Što? Nisam ni ja, zato što, pazi, molim te, šta se sad desilo. Zove me neki tip iz neke kao turističke agencije, imaju i neku pekaru i rentakar i nemam pojma šta sve. Turistička agencija ima pekaru? Tako je, mislim, tako je meni rekao. I kaže mi, dobili ste novi auto. I sad meni šalje slike, mislim, sladak je auto, stvarno ne mogu sjetiti kako se zove, ali crveno, onako baš je sladak i kao sve auto ima full opremu, kasko, i kaže, pa sad šta da meni kaže? Pazi, sad ti njega, molim te. Kao, vi samo treba da platite porez i molim vas da mi izdiktirate broj kartice. Preko telefona da mu ja diktiram broj kartice. Pa što sam ja? Saštira na leđima, majke ti. Ti, jesi mu dala broj kartice? Pa nisam debil, naravno da mu nisam dala, bre. Bože, dragi, jesi ponosan? Ne da sam ponosan, nego mi je laknulo, Anđelka. To ti kažem. Lepo sam čovjeku se platila u kešu, imali smo onu ušteđevinu ovde i svu sam mu dala i rešila sam to. Tako da, ja sad imam novi auto. Ljubim te i volim te i vozit ću te. Ćao!